Joshua. Ibuki. A ovo je beton, sve je jedno. Evo kontakt. Ajde borac, jel mene? Sudara između. Jel mene bi jedno kao tebe? Buki je sreće, Buki. Odajene Hule Mitriće. Huleta Mitriće i sreću Josipa Marinića. Neke budu pripremni. Aj Buki. Koalicija, Mila Braća. Sa svojim Mirkelom i Kobra. Koalicije, košute. Oj Mario, izvini, bogati. Sudas, nemoj da te zagovaraju, sudas, gledaj borbu, sudas! Sekunde neka da odluči! Jel to on došao, jeste, vidimo dalje. Možda li malo plus poduke za ovu borbu publiko? Nagradimo je, dobra borba! Oba su dobra! I Zeću i Buki! Kaže Grabova stari, četiri. Četiri borbe ostaje. Kaže pet. Čestitamo, momci, čestitamo!